baš ima dosta izvoda. To je ono što sam ti ja pričao kako da napravimo na naš. I kako da napravimo? Počevinu neku. Da stavim lim i da stavim tu priključku. A to je kad počne da curi još će nepristupačnije biti. Podbacit ću. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav. Prije nego što bilo šta počnem, evo mogu da vam se pohvalim da kod nas pada kiša. Evo vidite, dobili smo danas 25 litara kiše u posljednjem momentu. Današnji video pokušat ću da vam prikažem neke novitete u mehanizaciji za 2024. godinu. Evo, nalazimo se na štandu Agropanonke, sa nama je Siniša i on će nam objasniti šta je razlika između ranijih modela i ovog sada koji ćemo pogledati. Pozdrav svim tvojim pratiocama, znam da ih imaš mnogo, hvala ti što si došao kod nas da ispratiš ovaj novi traktor 820. Pošto je bilo mnogo pitanja i upita za njega, šta je razlika, po čemu je drugačiji, po čemu je bolji, ajde reću ja nešto o tome ukratko. Kao što vidite na sam pogled na traktor, drugačija je maska i drugačija je njegova spoljašnost. Maska je malo, da kažemo, modernija nego što je bila kod ovih klasičnih kockastih limenih Belarusa. Ajde podelit ću tako njegove novitete na tom traktoru na neke sitnije i na neke krupnije stvari. Sitnije za naš stvari su, na primjer, da je kabina drugačija, malo je bolje zvučno izolovana, drugačiji, na primjer, nosači kabine koji, da kažem, bolje amortizuju udare. Ova kabina ima već klimu integrisanu u sebi, to je jedna stvar. Druga stvar je, na primjer, ajde, nije toliko bitno, a ljudima je, nekima je bitno da zadnje staklo se zatvara kao na 1523, nema one ručice, znaš, ono, muka se bilo do nje protegnuti. To je jedna stvar. Još, na primjer, izvode pozadi, možda si video... Da, video sam, to mi se jako svidelo. Napokon su uradili jednu pločevinu na kojoj su uradili izvode, a ne ono, znaš, raštrkano kao što je bilo. Evo, Mika kaže, to ćemo mi isto da uradimo na naš traktor. Pa da, mnogi to rade u kućnoj izvedbi. Da. I to je jedna od stavki. Na primjer, poluge su drugačije, jače. Da, ojačane s eurokačenjem. Ima one lift poteznice kao na 105-ci, 110-kama, nema više onih gornjih poteznica, to je jedna dobra stvar. Od tih nekih još da kažemo sitnica, ajde, oni sami stavljaju radio i zvučnike u njega. Dobro. To je još... Čini mi se ova svetla malo radna isto da su drugačija. Radna svetla su drugačija, sve daju u ledu, kao što vidiš, i retrovizori su drugačiji. Još jedna stvar koja je jako bitna ljudima, na primjer i nama je bilo drago što to vidimo, auspuh, ako si... Nisam, mislim sad vidim, ali nisam primetio odmah. Znaš i sam gde je bio auspuh, mnogima je bio smetnja, onda je mnogima pucao pa su ga menjali. Jeste. Sad je urađen kao kod novog 1523 i po nama je to ekstra. Ne bi trebalo bude problema. Ekstra rešenje. To su, da kažem, ajde, neke stvari koje su onako sitne za nas. Da, kozmetičke, sad malo još ozbiljnije da vidimo šta ima ozbiljnije. Krupne one stvari koje su na njega su, ajde, doćemo do reverzera. To ćemo doći. On ima reverzer. Mehanički je sinhronizovan reverzer. Ono što je bitno, kardan njegov je kao na 105-ici i na 130 konja. Znači, kardan je frikcioni. Nema one lente koje su se vremenom proklizavale, pojele. Znači, ovdje je kardan frikcioni s spojnicima rešen, što kažu ljudi, besmrtno. Direktno, da. To je jedna stvar. Druga stvar, pogon prednje vuče je kao kod 130 konja. Također sa frikcijama spojen i nema onaj međuoslonac, nego ide direktno iz menjača i to je isto top stvar. Menjač ima u sebi također pump. To je isto jedna od novina. Jasno, dobro. Jedna od novina. Kad govorimo o menjaču... Čekaj, to su imali neki veći modeli, je tako? Veći modeli to ima, 105-ica ima i 130 konja to ima. Tako je, dobro. I to je u njemu sada trenutno. Ono što kažu ne vidi. Znači, unutrašnjost, što se tiče samih ručica i palica, znači ima zec kornjača, ima reverzer je mehanički sinhronizovan, odnos brzina njegovih je sad 14 napred, 12 nazad. Dobro. I još ima taj njegov menjač, sve je sinhron, znači sve je sinhronizovano, nema više onog mehaničkog i to je isto jedna dobra stvar. Ono što se, da kažem, ajde, može zaključiti pre nego što postaviš neko pitanje, ako imaš, je da je ovo sjajan traktor na primjer, za stočare.
po svemu ovom što smo rekli. Da, univerzalan traktor. Tako je, i mnogo je bolji od 82 stare po svemu, kad se sve sabere. Druga stvar je, na primjer, cena. Evo, kao što i vidiš, trenutna cena je 33.900 sa PDV-om. E sad, kad ti u ravnom je mostu, kao što ljudi vide, točkovi su i odnos taj veličine točkova je kao na ravnom mostu. E sad, neko će reći da, ravan most je 29.000, a ovo ti je skoro 34. Jeste, dok vi stavite na onaj klimu, dok stavite sve ove stvari plus revezar koji ima, vi ćete doći otprilike na ovu cenu. Dobro, a sad ja tebe da pitam, ja vidim da je ugrađena navigacija. Jeste, autopilot navigacija, znači koliko je to još doplata? Mi sad imamo akciju gde kad kupujete autopilot navigaciju uz traktor dobijete jako dobru povoljnost. Znači 4.800 plus PDV je 4.500 plus PDV je cena za autopilot kad se kupuje uz traktor. To je jedna od povoljnosti. Imamo čak i nagradnu igru, ako to smijem da kažem ovde, isto za autopilot da se dobije nagradu. Dobro, htio sam još da ti pitam, mislim, vraćam se sad nazad, ti kažeš, ljudi mislit će da je velika razlika 4.000 eura, po meni to nije nikakva razlika s obzirom šta se dobija, samo reverzer, to što se tiče kardana, što se tiče prednje vuče prenosa, sve je to velika prednost. Sad me još samo zanima, što se tiče sedišta, dobija se mehanički gramer u ovoj ceni, jel tako? Tako je. Dobro, znači ako hoće vazdušni ili nešto, doplata, dobro, znači sve, ali mehanički gramer je standardno ovo. A dobro, i to je već dobro. Ok, pa nemam pojma, ne znam više šta bi ti pitao, već vidim da ima dosta izmena i meni je vrlo isto interesantno, tako da nadam se da će i mojim pratiocima to biti zanimljivo. Mi ćemo ovo prikazati, nemam nekih sad pitanja ti postavljam, ti kažem, ti si baš ispričao ono sve što sam htio da te pitam, tako da ispalo je ono super, sam si ispričao, bez pitanja i podpitanja. Ako bude, mislim da će nam dolaziti još, jedan je ovaj veći prodat, imamo još dva predračno, verovatno su sva tri u prvoj turi što sam došla prodata, nadam se da će, ne nadam se, nego sigurno će dolaziti u budućnosti. Standardna je masa traktora, to je sve slično kao onaj, znači to nema neke razlike. Kažem, ovo što smo rekli, to su neke razlike. Po meni su mnogo bitnije ove što smo rekli oko vuče, kardana i svega. Ok, aj sad još jednom, izvini, znači ovo je cena traktora, sve sa euro kačenja, sa ojačenim, bez samo navigacije. Tako je, navigacija je ovdje samo postavljena kao, da kažem, promocija i... Ništa, hvala ti Siniša, lepo si objasnio i nadam se da će biti zanimljivo mojim gledalcima. Također na kabini. Kao što možete da vidite, novi dizajn, navigacija, agropanovka u saradnji sa FJ Dynamic, ekran zadnje kamere, što mi se sviđa, ne moraš da se okrećeš kad se ore ili nešto se radi tu, može da se vidi, radio, klima, ovo što je nekad bilo ovdje za polovljenje brzina zec konjača, sad je prebačeno tu, reverzer, brzine su klasične, prvi, drugi rang, prva, druga, treća, a ovo vam je kao što je nekad bila 9, sad 4. Ovo je isto, mi se dosta sviđa, što ima da se pali kardan, blokadi i prednja vuča sve na dugme, hidraulika je ostala ista, evo ovdje ima malih detalja, ovaj euro jack, upaljač i za telefon da se puni. To je to. Čekaj, tamo ono pokazuje nivo ulje neki, jel šta? Da. Novo zatvaranje zadnjeg stakla. Obično tu bude staklić brisači. To je neka, šta, crevo je? Malo drugačiji dizajn, ali drugačije su ove komande. Tu vidiš nivo. A to obično bude tu na ovo staklo, kao što znaš. Pačevo mu je jako mekano, za razliku od ostalih. A gas još mekši, znači gas je baš ivicom patike. Odlično. Toliko za ovaj video, nadam se da ste i vi dobili kišu, da će nam biti plodna i finansijski isplativa ova godina i da će neki od vas uspeti i da kupe mehanizaciju koja je bila prikazana ove godine na sajmu. Sve najbolje, inače hvala na gledanju klipa, ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!